Čuli ste pjesmu od Senide. Preći ćemo na stvar odmah, immediately, što bi rekli Englezi. Da, mi često u ovoj emisiji spominjemo MDMA, MDMA, ali danas naši gosti imaju veze s jednom drugom stvar koja isto slično se izgovara. Zove se MMA, znači nije MDMA, nego MMA, MMA. Sa nama su Marko Bojković i Dušan Ilić, MMA, borci, saborci, kolege, prijatelji. Gdje ste, momci, kako ste, dobro reče? Dobro jutro. Dobro jutro, evo, odlično, došli malo kod vas da se ispričamo, da gostujemo, da pričamo o svemu i svačemu i jedva čekam da počnemo. E, stani, moram kažem našim gledacima, prema smo počeli, znači mi smo ovdje bukvalno imali uvod. Takvu interakciju i razgovore, ono je bilo gratis što se nije snimilo. Evo, Galileo nije, ako je dva put trepnula, ubi mi. Da, ako je dva put progovorila. Pomno prati. Da, šta si rekao za koleginicu? Nisam te provi, slobodno se odlažu. Da je carica, brate, što je najbolje. Hvala ti puno. Koliko, dakle ste? Odavde. Ja sam rodom iz Vranja, ali živim u Beogradu. Znaš, Milana Petković? Ja sam Beograđanin. Milana Petković? Da. Ne rođeni. Možda. To je bio zadržni pevač, on je ružni, bre, što imaš... A ono je suvi likove, visoki. Da, visoki, ružni. Pa, brate, znam ga, ali ne lično, ono... Nijedno, mi smo se videli na bazu nešto. A si skidao na bazenu, majke, sam i te... Brate, skidao se malo igrao, znaš, ono, gledao neke skokove lude i to. Dečko, uvijek imao ta neke svoje dešavanje u glavi, brate. A doma ne igra. Stani, prema što počelo. Znači, Borava se pitao da li je UFC jedno, MMA drugo. E to, molim te mi objasni. Objasnite malo prvo o sportu da upoznamo ljudje, pošto ljudi uglavnom imaju predrasude o MMA borcima, kao da su ono, a u stvari su MMA borci normalni ljudi koji se plaše da nekog povrede ko se ne bavi sportom. Kako lepa i nevina priča. Jako nevina priča. Brate, odmah kažem, to je greška. Mi vrlo volimo da povređujemo ljudi. Da. Vrlo velika greška. Ne, ali nećeš sada... Što se kurčiš, vrate, sad mi se iskurčiš ti na kameri, razumiješ, pa prebit ću te, vrate, naravno. I uživat ću u tome. Čekaj, ali kako, ne gledate to kao sportisti, profesionalni, kao... Nećeš kao da povrediš nekoga koji se ne bavi sportom, to valjda je zabranjeno. Nećemo, možda. Naravno, branit ćeš se. Kurac, što ti ne baviš sportom ako mi se iskurčiš na ulici. I ako ti kao neko priđeli, kao šta i to ti onda... Jebi ga, ja to ne želim, mislim, ja... Ali ono kao pozoriš ga kao neću da se... Jeste li po prirodi agresivni? A ne. Pa zavisi, ja sam na poslu agresivan, brate. Ja sam prestao vremen kao konobar, ja sam isprobio ljude, brate. Zadnji put kad sam radio kao konobar, i tad sam završio kao konobar, brate, znači vračar, ja dolazim, brate, i bilo loše vreme, ja sam radio na poslu. I pošlo odjedno lepo vreme, ja sam u bašti. I jedan lik mi kaže, Buraz, aj promeni pikselu, brate. A sam rekao, to primam, play. I ti ono kao... I ja kao, Buraz, evo odmah samo da pokupim, a pun mi ajncer, brate. Ja ono nosim ove stvari, i meni lik kaže, brate, ja se vraćam, ono, kaže, seljačino, ajde pre promeni pikselu. A mene kompleks udali, brate, on se rekao, rimam doma sebe. I ja ustanem, brate, nogom u glavu, ovako sedi. Ja nogom u glavu, on pada dole, udaram ga, skidam kecu i bežim, brate. Bežim kući, brate. I kući, ono, ušao u stan i izlazim, rekao, sad ćemo ukapi se, brate. I mene zove vlasnik, kaže, Dule, sve smo Brajiško nema da brineš, ja te mnogo volim, brate, ali viš ne možeš Brajiško nema. Je, tad je bilo, da. Ja od tad, brate, zajebao, brate, drago. Ja mislio, te to napredi, mate. Ne, ne, brate, kaže, Dule, mnogo te volim. Obezbeđenje, ne, i bila situacija tad baš, tad smo krenuli da se družimo, on mene zove i ispričao mi sve i ništa, ja mu kažem svaki čas, brate, tako si, treba si još jače da ga biješ, treba si pepeljano da ga biješ i ništa. Brate, pored pesnica, mislim, vama su... I mi saznamo da on organizuje ekipu. Što organizuje? O ekipu. Kao na vas da ode? Do. E, tad je prvi put na pepeljani njih. Koliko je bilo? Pet. Što pet su bili, brate? Kako? Njih pet na vas dvoje. Ma to su camice obično, mislim, to su ljudi koji ne znaju da se biju, brate. Doveli nekog napucao, brate. Da su nože došli pa nas isprobio ovako, da nas izbudu, ovako to nema... Uzmeo ja izvadio kajuš, brate. Koliko dugo trenirate? 3 godine. 3 godine? On više. Čekaj, koje ste godište? Ja sam 2001. 2001? 96. Ja 96. Čekaj. Ne, ozbiljno, bre, koje ste godište? Ja 96. 96. 2001. 2001. Znači imaš 21 godinu. Da. Ja sam, na primjer, da, ja sam najmlađi profesionalac koji je ono sad trenutno. Ja mogu da kažem da sam najbolji u Evropi profesionalni borac. Naprimjer, ja ću za 2 godine potpišen za UFC, sigurno. E, to nam objasni, znaš šta me zanima? Evo samo gledalcima da objasnim, mi se ovdje isprdamo iz svijeta, sad ću malo pričati ozbiljnije. Ja sam video Bojkovića mladoga na TikToku, bio mi zanimljiv zato što onako potičemo na me Gregora to, neku konferenciju za štampu sam gledao, to najave meča, kako se to kaže? Najave meča? Da, preskonferencija. Pa ste nešto pričali pa si ti neke fore bacao ovo ono, kao McGregor, pošto McGregor bio poznat po tome. Pa da.
Je li ti je ono idol? Nije mi idol. Njega bih prebio kao pičku. Nego, hoću ti kažem, da, znači u prevodu ja sam lik koji ti jebe mater protivniku i onda mu stvarno jebe mater u kavezu. Mislim, ono, prebijem ga. Ja mu kažem šta ću mu raditi i to mu uradim. Kažem mu da ću ga nokutirati, nokutiram ga. Kažem mu, ne znam, imao sam situaciju, neki, borio sam se protiv dečka iz Hrvatske. Bila to baš dobra regionalna borba, ja sam 18 godina. On je bio baš dobar. Znači, ja sam imao 0% šanse na nekim kladionicama za MMA. I oni ima kladionica za MMA? Kako nemaš? Pa da, imaš ove, gdje prognoziraju mečeve i to. I ništa, i meni on kao kaže nešto, ja sam u ono Kenju stanu, ja sam ga mezana prozivao, ja sam ga zvao na video pozive, ja sam mu pretio, ja sam... Znači, ja sam takav, ja protivnik je zovem... Znači, to nije predstava? Ne, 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 ja zovem, ja ti uđem. Svaki moj protivnik je mene mrzio i, znači, on se tresu kad mene vidi. Oni su svi mene htjeli da ubiju. A imaš li neku ono tremu ili, ili to adrenalin, šta je to? Do koliko kilograma se boriš ti? Koja je to kategorija? 70 kilograma. I još ću kažem, da, i on je meni nešto kao rekao, ja sam mnogo tamo srao, naravno, i on je rekao kao, mnogo zuviš, malo meda daješ. I onda ja sam mu rekao, to je bilo u onom trenutku viralno, ja sam mu rekao, brate, nemoj da brineš, doneću ti ja med u urgentni kad te budem osakatio, dok budeš ležao tamo, pošto ja kad te budem osakatio, ti ćeš ležati tamo jedno mjesec dana, sigurno. I? Dok budu pokušali da te popravi, nikad te neće popraviti, pošto ćeš biti ružan i dalje. Pa ništa, na kraju sam ga prebio, to je bila jedna od mojih najboljih borbi. Koliko imaš meča, koliko pobjeda? Profesionalno imam 3 pobjede bez poraza, a poluprofesionalno amaterski 16 pobjeda bez poraza. Ali to sve u roku od 2 godine sam uradio. Znači on je, tek je mlad, on ima 20, tek si počeo to. Da, ali već sam ono sad jedan od najpoznatijih MMA boraca, mislim svi me znaju koji se bave sportom, MMA, bilo šta. Potpisao sam ozbiljne ugovore, menadžerske i sve i kažem ono, svi tvrde, veliki stručnjaci, svi da ću ja kroz 2-3 godine u UFC-u i da ću biti šampion. Koliko godina može UFC da stupi? To zavisi od godine ili od kilaže? Ne, zavisi, brate, od borca. Znači, danas doba borac. Neko može, brate, da bude, evo, imamo sad primjer dečka ušao sa 16 godina. Ne, koliko ušao sa 17 godina? Kako bi sa 17 godina? Ali mislim da to praviš rano. Ja sam imao 20 godina. Ima da ga useru, brate. Vidi, ima da ga znječe, brate, razumeš? Kao što su Dule gnječe ljude na poslu. Da, tako nešto će da bude. Tako nešto će bude, zato što ipak stari čovjek je stari čovjek. Da, i ja iz tog razloga još uvijek ne bih potpisao za UFC. Naprimjer, imao sam ponude za neke jako ozbiljne organizacije, a i svjetske i evropske, koje ono, bukvalno svi jedva žele da dobiju taj poziv, su dobri pare i to je veliki uspjeh. Ja sam to odbio samo zbog toga što ja nemam godine još uvijek iskustva. I želim da sazrim, želim da se posvetim sportu, želim da treniram. Sad si imao povredu kolena, operisao sam. Da, treba si ranije dođeš nego si imao povredu. Da, prednje ukrštene ligamente, to je jedna od najgorih povreda. Ja sam radio... Ja sam to isto operisao. Da, ja sam radio jedan meč sa tim. Znači, povredio sam pred 10 dana pred meč sa jednim iz Gruzije. Znači, Gruzijac Čečen. Znači, on je prvi tam... Da, bio tamo rangiran. Ne, iz Gruzije više, mislim iz Gruzije. Neporažen, ono, šampion tam, baš ozbiljan borac. Ja nisam teo da otkažem meč, ja sam ušao, bukvalno sve na nogu sam radio meč. Ubio sam, znači ubio sam Bogu njemu. 15... Čekaj, sa pokidanim ligamentima od svima meč. Da. 15 minuta sam ja njega tukao, on se nije pitao. Znači, lik je bio kao na... kao svetlo, znači prekidač, pališ, gasiš, pališ. Ja ga ono kutiram, on ustaje. I dere se, i vrišti. Ja ga ubijam. On je poslije završio sa frakturama, lobanje, sa... potresu mozga, nije mogu da priča danima. Imaš neku kao grižu savesti kad i tako izlomiš? Ne, imam grižu savesti samo kad ga ne prebijem dovoljno. Znači ono, ja imam grižu savesti samo ako te nisam dovoljno prebio i onda se kajam. Jebote, mogu sam malo više da te maltretiram. Čekaj, ono kad završite meč? Ono meč? Da, ne, ovako vidim. Ja sam ovako mnogo dobar lik. Normalan. Dobar lik, mnogo ja sam emotivaš, kaže Dule, ja sam romantik. Dobro, to nema veze s ovim. Ali biješ. Gledaj bre, to je kao kad igraju futbaleri i futbal. Razumeš? Tako i on, brate, se bavi sportom, ti se baviš sportom. To je tvoj sport, to je posao, a privatno... Ne znači jesi ti Indijanac ovako privatno ako se baviš MMA, razumeš? Ja garantujem da smo mi MMA borci sigurni ljudi od običnih ljudi, jer mi samo možemo da iskontrolišemo sebe, brate. Ja tad sam bio malo mlađi, sad to više ne radim. Da, a skoro prebili kad. Pre godinu dana sam prestao. Ali stvarno, brate, nikad prvi ne biti napao, jer da te ponizim rečima. Ja u životu, onako, ako neko zna da sam nekog ponizio prvi, jer sam i... isprozio nekog rečima, nema što. Ma neći ti se baviš verbalnim tim. Je, ja na primjer... Da vas pitan, kako vaši roditelji gledaju na to što se tim bavite? Obzirom da verovatno su zabrinuti ili... Oni štipovi, mislim, ono... Se plaše za vas? Mislim, ja sam generalno dosta udaljen. Ja se retko i vidim s mojima i čujem sa svima. Ja sam posvećen baš sportu i nemam. Ali ono, ponosni su, srećni su što sam našao svoj neki put.
svoj neki pravac i što sam jako uspešno u tome. Vrlo si mlad, ačko živiš sam. Sam živim sam sebe i... Iz Beograda, jesi tako rekao? Nisam iz Beograda, ja sam iz Vojvodine, tamo malo selo, Karavukozor, mislim. Ja sam došao u Beograd sa 50 evra, bez ikakve pomoći, moji mi ikad nisu pomogli, nisu mogli. I ovo je sve sam, znači... Rekao je da je nerođeni Beograđani, slušaš bre? Da, ali... Eto, Bore uleteo, pa mislim... Ali volim da kažem iz fore, pošto dosta njih govori kako su Beograđani nisu. Da. I uglavnom moji podržavaju to, moj otac je u sportu, moj otac je napravio salu za treninge tamo u selu i sada evo kako ja sve sam popularniji i uspešniji, pa imamo sigurno 40 malih klinaca koji dolaze za trenire. Znači ono, to su sad deca koji imaju 6, 7, 8 godina i koji mene gledaju kao uzora, bukvalno. Jedno mi je jedan čak izradio sliku moju stavio, sliku sam sa njim i on je izradio sliku i stavio sobu. Dobro, ti si sigurno nije deo, lako si krenuo odatle sam i sam si sve postigao, a još si relativno mlad, tako da imaš i perspektivu. Ja da nisam imao povrede koje sam imao, ja bi sad imao i mnogo veći uspeh. Ja sam lomio šaku, ja sam šaku slomio, ja sam jednom već operisao koleno i opet sam ga operisao. Koliko sad ne smiješ da treniraš ili da imaš meč? U aprilu imam meč. I to će biti jako ozbiljan meč, a ne mogu da treniram još 3 mjeseca ozbiljno. Gde se organizuje to? To još uvijek ne mogu da kažem, ali bit će baš ono... Bit će baš veliki show. Da. A kaže mi, mene zanima to koliko novca je potrebno ulagati u ovaj sport i da li su potrebni sponzori? Ja ulažem sad, mislim pre kad sam nisam imao, kad sam zarađivao 300 evra mjesečno, kad sam radio taj posao koji sam radio, mogao sam da ulažem 150 evra mjesečno. Ali sad, na primjer, uložno sigurno 2.500 evra mesečno. Mora da se, to je... Samo na ishranu ili na sve? Ishrana, suplementacija, trener, masaže, to je sve. Znači, ono, bukvalno, kad sam potpisao prvi veći sponzorski ugovor, ja sam odmah to sve već rekao, nisam ja rekao ono sad kao idem ja kurčenje, skupe stvari, kola, ono. Nego sve u... Nego sam odmah sve, znači, rekao da će to da ide u sport. Znači, ishrana meni izađe 1.000 evra samo. Dobra ishrana. Da. Krvav biftek i tako. Pošto oni krvode. Koliko pojedeš krvi bifteka nedeljno? Pa gledam svaki dan da pojedem. Svaki dan? Kako je... Volim da mi krv curi ovako. Ajde, možda kažeš kako izgleda tvoja ishrana? Šta jedeš oko dneva? Kako izgleda tvoj dan izgleda? Kada ustaješ? Kada ustaneš? Šta pojedeš? Koliko hrane nosiš? Šta je bitno? Dakle da počne. Ne, u koga da gledam? Šta? Ispred sebe, ovdje kamera. Kameru, ili nas, gdje god želiš. Ti gledaj gdje hoćeš, onda oni menjaju tu raspodeliju. Dobro, u principu ustanem tipa 6, pošto imam 2 kera, udomio sam 2, znači to je totalna glupost bila, mislim sad kad gledam, to je obaveza velika, ali ja sam to eto, našao sam ovog jednog pa sam našao drugog, nisam mogao da ih dam nikome, zavolio ih, eto sad ih čuvam. 2 DG-a, uništili su mi stan, ustanem, uništili su 2 kreveta, ne postoje, znači ja sam 2 kreveta morao da bacim, pojeli. Na koje je to raso? Ma uličar. Da, su veliki? Pa onako, ludaci. Ovaj jedan je lud, ovaj drugi se pravi da je lud, ali nije lud. Znači, ono... On je normalan... On je lik koji se pravi da je... Da je lud. Da je faca, da je lud, da je pička. Znači, on dođe meni kao nešto laje, skurči se, ja mu namanem, znaš kako beži. Jooooj. To sa novinom malo uzmeš kao pa, znaš? Ne, ne, ne. Nisam tu kukjera ja, nego ono i ono samo se plaši, razumiješ? Da, kad te vidi ono... Podaš je li ja ono, stvarno... Dobro, i kako je kreći svoj dan? Ništa, ustane, proštam pse... U koliko ustaneš? Zavis kad imam trenutne, 5-6, ajde. 6, ajde da kažemo. Ustanem u 6, proštam kjerove, napravim da jedem. Ovo je malo tu... Poslušam neku motivacijonu pesmu. Zavisi kako sam raspoložen. Da li sam raspoložen za Sašu Matića ili za... Nešto... Brutalni. Pa dobro što tebi je odgovorao za trening, brate. Da. I zavisi kako se osjećam. I ništa, onda ustane, onda odem na trening. Stignem na trening, istreniram, završim oko 10-11, to sve, vratim se kući, proštam opet kjerove. Dobro, a koliko treninga dnevno? Odmorim, onda odmorim, onda opet u 4 se spakujem i krenem na trening. Znači 2 treninga? Odradim, ne, tada imam 3 treninga. Znači imam od 5 do 9 ja imam treninga. Znači od 5 kreće moje zagrevanje. Pošto pravi šampion dolazi sad vremena pre svih, naravno, to mora da se desi. Ko Cristiano, brate? Pa ne znam, ne pratim. On dolazi 2 sata pre svih. Ma to možda, otkud to znaš. Čuo? Čuo. Pročite nekom nekom. Ja sam čuo mnogo toga. I ništa, dođem, odradim te treninge, isprebijam se, prebijam nekog, neko mene malo pokuša da prebije, uglavnom, ono, to redko se događa. Imaš dane kad ti se ne tuče, kada te mrzi da ono... Imam dane kad
znam da toliko sam bolji od tipa radim s nekim sparom, ja znam da sam toliko bolji od njega i od kolektiva, od većine i nemam motivaciju da radim i onda samo pustim ovako i stane. Da te udaraju oni. On me udara, ja tražim neku motivaciju da se dokazujem i onda mi trener jebe sve po spisku. I ovaj, trener mi jebe mater, ja kaže ajde mrš kući i ja uzem, gledam u jednu tačku onako i promenim pogled i samo me vidi, ja mu kažem vraćam, ipak ću treneram. E, to su trenuci kad pošli nekog urgentne. Na treningu. Kolege sa sparinga? Da, da. Dešavalo se, dešavalo se. Dešavalo se. A ne zato što sam ja sad nešto jači, nego ono... Tako ti došlo? Ne. Sad, ja ga sad unakazio. Ali jebi ga prošli neki jači udarac. Problem ja kad krenem... Se izviniš posle kole... Kako što ste mi pa izvinim, sparing? Pa nismo došli da se družimo, došli smo da učimo kako da... Da se bije. Da prebiješ nekoga, da mu polomiš ruke i noge. Ja mu se izvinjam, boli me baš uvo. Pa on me sigurno ne bi izvinio. Što se o meni izvini? Razumiješ nekad? Pa nije te prebio? Pa, jebi ga da može prebio me, veruj mi. Da može, svako bi me prebio. E, misliš da mogu li da bi te prebili? Svi? Da, svi. Veruj mi, brate. To je mnogo... Ko je za tebe, evo i tebe pitam, najbolji ovaj, trenutno UFC MMA borac? Da kažemo ime u kategorijama, do skoro... Nikad, brate, John John po meni, najbolji. Ja volim da kažem da ja smatram da bih sad već prebio. Ko ti je, ali evo, u ovoj kategoriji sad teško. Skoro je izgubio, Kamaru Usman je izgubio, tako? Ma nije to moj kategorija, ovaj, Habib Konor. Pa mi radimo u mojoj kategoriji, 70 kg radim. Aha, ali, to je znači manja kategorija. Ne, ovo je veća. To je veća kategorija. Naša je manja, ovo je veća. Aha, ali, a u kojoj vaše kategorije, koji je najbolji trenutno tu? Islam Makačev. A, on, znam da što je njega trenira ga ovaj... Brat na Habiba, mislim da. Brat, oni su ceo život. Da. Ali ja, na primjer, ne pratim MMA, ja ne volim da gledam. Ne? Ja ne volim da gledam. Ja ne znam ni pravila. Čekaj, pratite li konkurenciju, što oni rade? I... Pa joga, to samo Icko nam kaže, imaš meč s kim, mi vidimo ko je šta i cepamo, brat. Nema to šta se pravi. Pa nema neka strategija da vidiš kako udara, kako ne, radi. Ne, sve ima, to Icko trener pravi. Kaže, to trener kaže. To ja sam poznat po tome da sam kao na džojstiku. Znači ti slušaš mog trenera iz ugla, pošto on je u uglu i mi govori šta dragi meč. Aha, on te navodi kao šta. A ja suprotno sam, ja ništa ne slušam. Ti ne slušaš, on sluša. Ja sam, ja sad ovaj meč sam imao zadnji, brate, Icko dolazi, znači on me priča šta da radi. Ja ga čujem, a ne mogu. Čekaj, sad tebi on kaže idi levi. Da, on mi kaže da radi. I čovjek ulazi posle dve runde. I ja onako umoran i on meni kaže, a ustali 3000 ljudi. I kaže on meni, idem kući da znaš sad, idem kući i ostavljam te ovdje. Kaže, ti si debil, ništa ne slušaš, brad. Ja kažem, Micko, meni Iskrit govori da ja ovo radim, brad. Kaže, ne, kaže, ti bi ga, do sada bi ga dobio, brad, te, znaš, samo si mi slušao. Pa ja nastavljam po svom, brate. Znači, trener je te u sred borbe da ga ostavi da... I da ode. Ili popizdu više. Čekaj, ako ti trener kaže parter, sin, znači... Da, ako mi kaže to, ako kaže brzo okreni kuk na tu stranu, sve te to trebaš, on bolje vidi od tebe. Naš trener je baš ono... A to se, čekaj, ti to kako možeš da čuješ kad je to... Pa neko ne čuje, bre. Neko ne čuje. Na to koji ne, da. Ja, na primjer, čujem se, ja sam jako smiren. Ja, na primjer, ljudi su mislili da sam ja lud totalno. Na primjer, ja sam jedino, kad sam ja totalno smiren i fokusiran je kad se ja borim. Tači ono, skoncentrisan, fokusiran na to. Čujem trenera, čujem sve. Moj trener je poznat po tome da je mnogo, mnogo dobro pravi taktiku. Vidi znači, šta kako sve vidi, znači jako je, znači on živi to, on živi taj sport. Ako ti trener kaže ne, stop, tik stop, ako ne ti kaže nemoj više da ga... To nije onda dobro, on vidi bolje nego ti. Viš, ja to nisam znao, ja smislio da trener samo kao vodniku, ne, neko ti kaže stop da prekineš meč sebi, nego kao, sad si neko, ti dole si na parteru ili nekoga već ono nabadaš, kako se to kaže. Ti kaže trener stop, dosta, ti staješ, ali tako? Pa neće reći stop, ali će ti reći, brate... A i sudija kaže isto, da. Da, neće ti reći stop, ali će ti reći šta prilike da radiš. Kako da udaraš, kada vrši više, znači, pa ima ta kontrola, on ti govori kada skrećeš na koju stranu. E viš, to nisam znao, viš, dobro da nisam, ja nisam znao, to znači ne. Ti kaže, brate, ovaj, na primjer, znači kreću napad, on ti kaže, pazi ruku. Ovaj, pazi levu, pazi desnu. Da, da. I ti to sve čuješ. Zavuci ovu ruku, pa da. A, ovaj, da, ali znaš, jako je bitno da zna da te čovjek motiviše. Mene, znači, trener zna kako da podigne i da spusti. Razumeš? I on uvek, kad ide treća runda, na primjer, posljednja, to, ima to sam ja objavljivo, to je stvarno ono, imaš kad on govori, kao sjeti se odakle si došao, zašto si došao, pokaže mi sad da si šampion, pokaže, kada ljudi kad ide je teško, znaš, ali onda, al, na primjer, on meni jebe matere dobro. Kako, šta ti on? Jebe mi matere. Šta, ono? Pa jebe mi sve po spisku. Kako nešto ni? Zato što sam sklon glupostima, razumeš? Ovo, možemo sad ga zovem da ga prankujem, ako ćete da čujete iz prve ruke. Ajde, može. Ne, nema domet. Može na WhatsApp. Može na WhatsApp. Da čujete to, vidite, znači ja sam objavio klip što sam ga zezo, sam prebio nekog i sjebao nogu ponovo. To je bilo toko psovanja, znači evo 300.000 pregleda za dva dana. Znači kaže, jebim ti voz koji te doveo za meni u Beograd ovde. Ću te vodim u Vatikan da isteram đavole iz tebe. Ja ne znam šta ću s tobom, mršu pičku materinu. Koliko ima godina, koliko starije te? Ali on ti je diplomirani pravnik, on je
čovjek. Znači zna ja, kako je inteligentan. Da, pa čini mi se. Dobro, ne znači što psuje da nije inteligentan, ne, ja to ne mogu. Ne, to nije ništa loše, brate, meni to kes što se. Od mene i tripu za to psovanje. Ja njemu čivce kidam. On zbog mene još nije napravio dete, razumeš? Zato što čeka da može se posvetiti što više, razumeš? Čovjek se odrekao svega zbog mene. Ono, što njegova žena kaže, više je sa mnom nego... E, ovo sam se teo, koliko treba novca da se uloži, da se organizuje neki meč? Mnogo, to, vi, to vi tražite sponzore kad kako neko dolazi... Kako se organizuje, kako to grad, država, ko to... Vidiš, imaš organizaciju kao što je UFC, gde se igra, gde se MMA sport odešava, znaš, kao tipa sad ovaj FNC, FNC se zove, organizacija gde ja imam potpisan ugovor i za koje se ja borim. I oni imaju... Ovo organizuju event tad i tad, imaš 11 borbi. Oni tebe plate i to je to? Imaš, da. E sad ja imam malo drugačiji ugovor, pošto ono, mene gledaju kao jedno od najvećih budućih zvezda i sve to, i onda imam malo bolji ugovor i sve, i ja sam, znači, samo za njih mogu da se borim. Ne mogu da imam neku drugu organizaciju, bilo šta. Od njih bukvalno u UFC da odem samo. Znači, si vezan ugovor? Znači, da. I meni je bukvalno to je nekako zagarantovan put u UFC. Ja sam trenutno borim u našoj organizaciji, ali nisam vezan ugovorom, ali sledeće godine i ja ću ući u ovu organizaciju gdje sam ako bolj. Koliko se ti dugo baviš, koliko mečeva si? Pa ja treniram od 16. godine, ali ozbiljnije, evo sad sam početak kad sam došao u ovaj hilj. Koliko imaš mečeva, pobjeda? Pet profesionalnih, skoro mi je 4-1. Četiri pobjede i jedan? Jedan, jedan, da, izgubi sam. Je moguće ono da je nerešeno, jer je 110? Da, moguće, da. No contest, moguće. Kako se zove to gdje vi trenirate? Šta je to? Ahili. Ahili Boračka akademija, MMA. Ti bre, bio si u Ahili džimu. Ti si kod... Ja treniram. Sale je Icko brat. Znam bre, bio sam, snimali smo, bio sam u live uključenju kod Saleta vamo u, na Karabumu. Pa znam bre, na Karabumu, dole, da. E, ali imamo ovdje jedan snimak, sami ponovite, molim vas, Ređe. E. Imamo jedan snimak borbe od 3 minuta, pa ajde ljudi da vidimo. Ne, ajde da nazovemo prvo. Ne, nešto ima. I tako kažem ti, bre. Gledaj, oni poštovaci, Bora je... Nažalost, pobjegao iz studija kad je video ovaj snimak, koji meč. Tako da, brate, neće više puštati ovo. Da mi pobjegla i Tamara, treba ostane sam, brate. Šta radi? Šta radi? Ma, hodili smo sami, jebote, šta sam? E, sad ti nam pričam da ti ovo... Sad dođeš 100 evra za... A? Da kaži mi nešto 100 evra što si rekao, da ako uradim ovo. Čuti, posle. Ovaj, sad si pričao dok smo gledali ovo, da te prozivao neki TikToker. Kako je završio? I eto, da objasniš budućim TikTokerima, ako se budu kurčili, šta će se desiti? Mislim, tebi ako se budu kurčili. Pa ništa, ja sam objavio klip, ajde, pošto se kao mnogo kurčite, pošto se mnogo ljudi kurče po TikToku, stvarno mnogo se kurče, preteruju. A što rade to, brate? Pa zato što su debili, normalno, razumiješ? Sada će privuku pratioce, gledaoce, lajkove. Like žele da se predstave ljudima onako onakvim kakvi oni nisu. Dobro. Zato što oni žele da se predstave da su oni sad opasni, da su oni ovo, ali oni su sve pički, ja ti kažem. I ja sam rekao, ajde vi, pošto su vi pički, ajde vas vidim ko od vas ima muda da dođe da radi sa mnom sparing. Neću da borbu, ja, sparing. I javio se tako ovaj pametan taj jedan Marko, on je sebi imenovao da je faraon. Pošto sam mu ja rekao, vidi druže, to što si ti nabilan, što ideš u teretanu, što treniraš, što ne znači da si ti nešto jak i to, ti si pičkici, on je rekao, ne, ja sam za tebe faraon. I ništa, ja vidio da ona Adi i ja zovao Duleta tad, ima snimak, to je sve bilo znači snimljeno. I Dule išao samo da snima i ja ga vidim na konju, nekom snima klip. Šta radi bre? Na konju snimao klip. Našao konja na Adi čovjek, brate. Da. Na konji jako. Da. Ali magras neki, više magras nego konji. Poni. I brate, ja ono, skidam majicu, razumeš, da ne pocijam majicu, ako se bijem, otkud znam, brate, može se grebe ko žena, razumeš, otkud znam, pošto tako, znaš, i ništa, ja vam kažem, aj sad siđi s tog konja, i on kao... Skidi tog konja, skidi tog Rolexa, dobro, i? Ja, brate, kao, skida, i on kao, brate, a nemoj kao TikTok sprnja za jebancija, ništa ozbiljno, nemoj sad, brate, dok snimam sa konjem. Ja kažem, druže, siđi s konja. I on sišao s konja i mi tu na stranu i ja mu rekao, vidi, ja ako tebe sad ne prebijem, ispašća sam ja pička. Prozivao me lik da sam ovakav, da sam onakav, kao da će on meni da dovede onog necu majmuna, neke pedere da ja sjedim s njima, kao da se ja s njima, kao da su to za mene devojčice, kao. I ja tu kažem, vidi, ajde, dobro, neću sad prebiti. Ali moram. Nego ću samo uzeti konja. Šalim se, nisam to rekao, to nije njegov konj. Nije njegov konj, brate. Znači, kao uzem konja, odvedem ga kući, kao dobit ćeš ga kad odarimo sparing, kao. Au, brate, i šta je bilo? Pa nije njegov konj, brate, nego na ovaj likovak. Pa nije, da, i onda kontaš, neću da činim štetu to drugim, ali uzeo bi mu da je njegov konj, uzeo bi ga, zaplenio bi ga, brate, na neodređen. Lepo lao. I? Ništa, on došao na sparing taj, pojavio se. Pojavio se sam ili sa nekim? Došao, ali ovaj, sam je došao. Pa ti da dođe s nekim, brate, to se shvata jako loše, onda našla tamo nas 50 u tom trenutku. Ti normalna Galileo, bre, dođe u... Ajde, i... I Boris. Na noge. I Boris.
Boris. Najmu ne jedan. E, to mi je kad ti kažem. Pa gde mi li? Pozdrav za Borisa, Boris ima zubar. Pozdrav za Stamenković, Borisa, majmuna jednog. I nastavi, nastavi. I ništa, ja sam mu rekao, vidi, pošto si došao, ajde izabereš ti lepo, pošto ću te svakako prebiti sigurno. Da li da te onesvestim nokautom? Možda bira. Znači ima ABC ponuđe. Ja sam human. Znači ja sam, ono... S humanosti, dobro. Mora da pokažem da sam ja dobar, malo. I ništa, ja ili da te udarim u stomak, da ti izdom da ostaneš bez vazduha, da se valjaš po podu jedno 5 minuta od bolova, ili da uzmem da te spakujem neko gušenje i da te onesvestim. Ovo gušenje. Opsa. I šta on kaže? Onda pokažem. Stavi je, brat, u džepče. Samo da pokažem. Nemoj na meni, bro, alo, beži mi. A dobro, nije odrema. Evo ovako ovo. Dobro. Čio. Ljudi, možda izdrži mnogo dugo. Izdrži dugo, nema. I, ovaj, ništa, brat, on je izabro kao, rekao je, ja ne kažem da ćeš ti mene da prebiješ, ali, ovaj, ako me prebiješ kako dođe do toga, bolje da me onesvestiš kao gušenje. I on rekao, dobro, i to je trajalo 30 sekundi, ja mu uhvatio gušenje. I, to je to. Ovaj, da, nego sam se ja malo zaneo, pošto ja kad osetim krv, ja se totalno promenim, kao vampir kad osetim krv, razumiješ? Ja ga držao i on se onesvestio, i meni ovi kažu, dosta, dosta, i ja ne puštam. Ovo mi ruku sklanja, i na kraju drugar morao da mi uhvati polugu na ruku, da mi lomi ruku, da bi ja pustio. I ništa, ovaj se probudio, digli smo mu nogice, probudio se, izbacili klip, ja dobio pratioce, on dobio po pički i to je to. I on dobio pratioce. A dobro, čekaj, gle, ovo, znači, te prozivo. Ne, ja kažem, ja sam njemu, on je, znači, ima veća muda od svih. Jer su, brate, na novo njih je pisalo. Da, bio je hraba, nema šta. Brate, svi se po tom TikToku prozivaju, svi kao rade mečeve, ovo ono, a niko ne smije. Rade mečeve virtualne, ne rade ove prave. Ma, brate, tripuju se, brate, ljudi nemaju pojma. Dođi, brate, da se razumeš. Ja kažem, ne moram ja tebe s obe ruke bim, ja ću tebe s jednom rukom da bim. Eto, dogovorit ćemo, sam pričemo neki dogovor, da se izjednačimo, znaš. Ali eto, znaš, mislim sad više niko neće. Ja sad trenutno imam potrebu da prebijem par likova s TikToka, ne mogu nikako da... Dođeš za njih. Dobro, pa ovako ima vremena. Ja sam Dule da pitam, ti si postao poznat po jednom malo drugačijem klipu, gde si pričao o ženama i kako beše, podsjetim? Pa, ako žena spavala sa više od 5 muškaraca, nije za kuću. A nisam po tome postao poznat, ja sam imao jedan jaki klipove na TikToku. Jedan klip mi je ugršen, imao sam 7 miliona. Viralan, brate, bio. Imam sad klip od 1,6 miliona i od 1,1 miliona. Skoro sam napravio jednu foru, možete da vidite na TikToku kod mene. Imam jedan jak TikTok. Dosta ljudi me posjećaju na TikTok i dosta ljudi prepoznaju se sa TikToka. Ali ovaj klip za žene, kad sam rekao, to je, brate... Šta je bilo? Kako su reagovale? Po žene su reagovale, znači, katastrofa, da kažem jednostavno. I to su se ove ponašle koje su, znači, pregažene. Ja ne znam šta to je. To je moje mišljenje, brate. A šta znači pregažene, oprosti? Pa, koje su spavale sa više od pet. Više od pet. I zašto su te žene više od pet? One nisu za kuću, zašto su? Ne. Ej, Leo, daj da samo posjetimo gledalci na to. Ne mora da znači. E, samo da pustimo, da podsjetimo ljude o čemu se radi. Ajde. Da ja ponovim... Braći, upamtite, ako je žena spavala sa više od pet muškaraca pre braka, to nije za kuću. Znači, bežanija. Eto, to je bio taj klip. Kako si dobio poruke, komentare? Šta se desilo? Pa na stotine stičeva ima, možda i na hiljade. Bio sam u Kuriru i da naglasim da sam ja u toj anketi pobedio, da su ljudi glasali i da sam ja u pravu. Koje glasa, žene ili muškarci? Svi, i muškarci žene, znači nije bilo nešto ograničeno, znači ja ne mrzim žene, mnogi ljudi misle da ja mrzim žene, ja ne mrzim žene, ja volim žene. Da, i mislim ono, ja sam lik koji nikad nije bio nastavljen prema ženama. Ali ja samo se bavim naučnim činjenicama i kažem da žena posle više muškaraca postane emotivni invalid i ne može da ostane sa jednim. To su činjenice i to ne može nikom da mi objasni. Ne mogu da znači, žena može, ako je spavala sa više pet muškaraca, da bude dobra žena. Ja bih bio, ako bi mi sad neko rekao, vidi brate, imaš ženu koja je spavala sa 10 njih, ali će ti biti dobra žena, da znaš. A imaš ženu koja je spavala sa 2, ali neće ti toliko biti dobra. Ja bih ovo izabrao. A čekaj, a šta? Nije problem. Ali brate, u 80% slučajeva, žene se poremete posle 5 čoveka, brate. Poremete se skoro. Stvarno. To je naravno dokaz. A čekaj, a muškarci, posle koliko žena se poremete? Kod muškarac to malo teže ide. A, kod njega nema poremeće. Zato što mi nismo... Muškarac je već poremeće. Znači, oni preko 5 su dobri. Mi nismo, znači... emotivna bića, vi jeste. Znači, ako muškarac ima ispod 5 devojaka... Ako muškarac ima ispod 5 devojaka, nije za kuć. Ne, ne, ne. Nikako. Znači, 55 plus. Ne, ne, muškarac, brate, nije bitno. Ali ne kažem da je dobro da spavaš sa bilo kakvom ženom. To isto. Znači, muškarac koji jebu sve i svašta, isto su... Stanjamo tu vrstu, brate. Znači, ono...
Ali ja kažem da je jako teško da ti kao muškarac odvedeš ženu u krevet. Dok vama žena je lako, brate. Ti sad odeš na ulicu, tebi sad kažem, znači ovako. Da kliteš 10 muškaraca, da spavaju s tobom. 9 bi pristali, taj jedan ne bi pristao jer se usrao, brate. Usrao se, brate, pa možemo, znači, pa ne bi mu se možda digao jer se usrao, dobro. A ovi 9 bi pristali. Dok muškarcu, znači koliko teško da ja, brate, odvedem ženu u krevet, ja treba da budem, da imam, treba da imam i pare, treba da imam i izgled, treba da imam i neku karizmu, da sam ono ovo. Da. Dok ti kao žena samo te kažeš, ajde, brate, mi životinje, razumeš, napaljene i cepamo, razumeš. Tako to ide. Zato je ženama teško da ostanu ispod 5. Ne. Da, ispod 5 teško da. Ali, znači, kako ti misliš ono što se žene vode, onim, kao, koliko si ih imala, pa ti si mi drugi? Pa to se danas saznam, mislim, ne možeš mene, na primjer, možeš ove majmune da... Uvek si drugi, je tako? Da, uvek sam drugi ili prvi, brate. I kao, i ako se desi, znaš, da spava sa mnom prvo večer, ja, meni se to prvi put desilo. Stvarno? I ono, postala mi se tu nešto vrti, ono ovo, a ja to ne osuđujem. Aha. Ja ne usudim devojke i ne kažem ništa, samo kažem svoje mišljenje, brate. A ako si ti spavao sa njom prvo večer, znači da nisi htio ništa ozbiljno sa njom? Ne kažem. Ima dosta veza koje su posle prvo večer, gde se seks, koje su i izrastu u ozbiljnu vezu. Ne mora da znači. Znači, nećemo sad da banalizujemo stvari. Ne mora da znači. A, dobro, kako ti imaš mišljenje o tome? Ja, vole žene ovaj... To što ste MMA borci, što se bavite tim sportom, je li to loži ili se plaše? Žene? Vole, brate. Vole, a? Pa nema šta se plaše, kažem, mi nismo nikad tukli žene. Pa zato što postoje predrasude, znaš, da su MMA, to jest ne MMA borci, nego ljudi koji se bave borničkim veštinama, da su agresivni prema ženama, da su konfliktni i tako dalje. Ja znam 99% slučajeva da to ne veze s životom. Zato vas i pitam ovde da kažete, jer, znaš, ne za meni... Ja garantujem da MMA borci su smireniji i da MMA sport kao sport vas menja. Znači, treba bi da poručujem ljudima koji imaju dece, da upisuju svoju decu u MMA i u boličke sportove, jer to vaše dete u stvari smiruje. I da uče čerke, ne spavaju se više od njih pet. Naravno, to je najbitnije, jer vam se svet raspada, brate. Ali kako se kaže, slobodno upisujte svoju decu u boličke sportove, bit će mnogo bolji ljudi, jači ljudi i smireniji i manje nasilni. Mene ne gledajte, ja sam izuzetak. A u ringu smo mi nasilni, to je normalno. Znači, to je jednostavno takav posao. Dobro, da čujem kako to je drug razmišlja. Ti si mlađi i to su mlađe generacije. Da li vi malo moderni, je li ste korak ispred da je okej kada žena ima više partnera ili postoji neka broj, neka granica? Moderni je gore. Znaš, ako ne mogu kažem, ja nemam neki društveni život i to. Ja nikad nisam imao neke drugare da jedna se družim, da izlazim i to. I ono, ali ne osuđujem, kažem ti, na primjer, vremenom to shvatiš. Meni napravo, naravno, pre je bilo isto malo kao ona imala nekog pre mene, ovo, ono. A sad kako vreme prolazi, da li imala njih 5 ili 55, ja mislim da ako ona odlučila da se promeni i da ono bude samo s tobom, i ako je vama lepo, tebi može bude s njom najlepše, tebi može da budeš s nevinom devojkom, a ti bude užasno, da ona bude zlo. A može budeš s nekom koja je ono, imala njih, ne znam koliko, sada ne nabrajam, i da ti bude lepo s njom. Jer svi smo mi bili i razuzdani u nekim trenucima života, verovatno, i ta devojka, ona je uvijek imala njih 11 koji je muvaju. 11 Marka, 11 Duleta koji je muvaju i morala na jednog da padne. Razumeš? Da, morala na jednog, ali... I muškarci su krivi. Muškarci, ja kažem to i ja to pričam i drugarima i to kad mi kažu kao... Kad vidu da mi pišu devojka, ja ne gledam to tako, naprimjer. Ja ne mogu da gledam devojku neku sad kao... Ona meni piše kao i mi se vidimo i to je to, kao ona, razumeš? Ja volim malo da ju poznam tu devojku i da ono... Stvarno ne iskoristiš trenutno... Ne, pa šta, pa šta onda, šta sam ja drugačiji onda od ostalih, razumeš? Znači, želiš da budeš drugačiji? A? Želiš da budeš drugačiji? Pa, rekao dečku da je emotivac. Jeste, romantik. Nisam ja romantik, sad ja sam s tom u vezi, ti me sjebeš nešto. Nešto mi izneviraš. Vidi, mogu te voliti najviše na svetu. Sutra. Više ti ne postojiš za mene, to je to, ja sam tebi dao... Znači ti kada presečeš, jer ja stvarno hoću da dam sve od sebe i hoću ti se posvetiti. Imao sam ja greške s devojkama, nisam se posvećivao i to i naravno jebi ga, znaš, učiš kroz vreme to, kroz devojke greške, ali hoću... Da, hoću ti kažem da ne gledam to baš tako sad, ono, naravno, problem je ako si ti ceo život živiš tako, tebi je ono život da ti voliš da ideš sa kim god, ono, kao ono, neko ti se malo svidi, ti odmah hoćeš da ideš s njim. Ono, ne kažem ja za sve ona loša devojka i to, toko voliš da živiš i to je to, to nije moj fazon i to je to. Isto kao što moj nije fazon, da meni devojka izlazi po splavovima i to, razumeš? Ne zato što ona će mene da prevari ili nešto, nego zato što sam ja
Znam tako, tamo su i debili i razumeš, sad ja treba da živim do 3 ujutru da se razmišljam da li će tebe neki majmun da napadne. Ma. Da li će te neko... A ti nisam da odbraniš. A? A ja nisam da odbraniš. Ja znam... Jer kontaš, ja to, onda ja sebi to ne mogu dobro. Ako ti mene prevariš, ti si kriva, ti si mene izgubila, boli mu. Ali ako tebe neko nešto, neko, ne, ti nanese neko zlo, ja nisam bio tu, meni to loše, ja sam da loše osjećam što ja nisam bio tu. I ne mogu da zaspim do... Ja, znači ti još više nevaka koji ćete pratiti. Ja mislim, brate, da to na šta, mislim da je to glupost, brate. Ja mislim da se u grad izlazi upravo zbog tih stvari i znamo svi zašto izlazi u grad. Znači, glavni cilj je ženama muška pažnja, muškarcima da navataju ribe. Znači, ne može meni niko da objasni da se... Čuči, izlazi i u grad da bi mi pili da se provodimo. Te fore, znači, možda prodajte nekim drugim ljudima, znači znamo se zašto se izlazi u grad. I ženina, žena, brate, sebe ako izloži stalno takvim stvarima gdje muškarci mogu da je muvaju, to, brate, nije dobro lošite, brate, razumiješ? Ne, ja kažem, samo vidi, meni... Ne kažem da ne treba da se izađe, brate. Ja imam... Naravno, ti izlaziš svaki vikend, druže, znaš, to je meni ono... Ja malo drugačije živim, jebiga, ne znaš, meni je, na primjer, ja volim za ruku na provodim vreme, kad imam devojku. Provodim s njom vreme, meni ono subota, posle cijele nedelje, znači jakih treninga, ja volim da s njom završim taj najjači trening u subotu i da odem i da gledam s njom neki film, da blejimo, da ne znam, razumeš, da pričamo, ono, naravno, kad sam u vezi, kad ono... I Filip isto, još nekako te gledam. Kušao, brate, što pričam. Ali ne, ali to, okej, mene nekad smori, ondaš, ja kažem, meni nije mi do toga, neću u vezu i to je to, ondaš, ali ja... Idem ka tome da mi treba mir, meni u životu treba mir, sve više, kako sam i uspješniji u ovom sportu, meni treba mir. Znači, a i ja sam ono, realno imam veliko srce, pošto on kao svaki veliki šampion ima veliko srce, i ako smo mi zajedno sad dva mjeseca samo se i viđamo i sve, meni naravno ti prirasteš srcu i ja na tebe gledam kao nešto posebno, kao neku buduću ženu i to. I onda mi ono, drugačije, razumeš, i gledam na tebe, onda ne mogu više da gledam ono kao, što meni objašnjava jedan drugar, znaš, ovaj, brate, pa što te boli ovo kao, ono, ako vam je lepo ovo, ono, razumeš, znaš šta, kao što pa nećeš da ženiš. Eto, pomoć. Da, da, jes ima to kao. A meni problem što, ja, ako sam s tobom, ja tebe gledam ono kao neko koji ću ženiš, što bi ja gubio vreme na tebe. Misliš da žena može da ti pomogne u karijeri ili da ti odmogne? Može da ti pomogne i odmogne, znači, zavisi kakva je. Znači, neka devojka može mnogo ti pomogne, neka može mnogo ti pomogne. Ali imaš zbog toga barijeru da nađeš devojku ili još nisi našao pravu? I ti isto, za obojicu. Ne, kaže, ja nisam našao pravu. Mislim, ono, ja sam imao i devojku 2,5 godine. I ono, i mojom krivicom smo raskinuli sam ja, ona previše bila vjerovatno u tom trenutku zrela za mene. Ja ono, kao ja, mislim ono, klinac. Ne zato što sam ja išao da izlazim da varam ili da ja budem ljubav ili to, nego zato što ono, nisam se posvećivao dovoljno, nisam znao šta, da joj pružim ono što njoj treba. Znaš, ona je tražila neku pažnju i to, ja to nisam gledao to tako. Tebi, starije devojka tebe? Ne, moje godište. Tvoje godište, a zrelije tebi, dobro, ja sam devojčica. Bo ne, ona je dosta zrelija i ona, na primjer, ono, poklopili smo se nekih stvari, ali ono, ne kažem. Mislim, imam ja sad neku devojku koja mi, ono, evo, Darko Lađić se pomirio sa bivšom devojkom pre 12 godina, tako da. Brate, a što mene tiče, ja nikad nisam izjebao nijednu devojku, niti sam prevario, niti sam pomislio da prevarim. Ti si nevin. Ja sam bio nevin, inače, evo, za gledalce da znaju, ja sam izgubio nevin sa 24 godina, brate. Stvarno? Da. Znači nisi imao više od 5 onda? A, imao sam više od 5, ali nije ništa. Stigao si sve onda? Da. Ali imao sam dve veze, bio sam u vezi s jednom starijom devojkom i sa jednom mlađom mene, 3 godine. Ta jedna je bila stara me 13 godina. Menadžerka u firmi našoj u Beogradu, baš onako, ali ona je terala, mene je lično terala da ona i da ja njoj dete napravim i počne da bude baš ljubomorna. Stvarno? Da, starija jedna žena, baš onako dobra riba. Ona je starija 13 godina od tebe, nije to toliko starije. 37, imao ja 26. I ima sad dete. Sad imam dete. Što se smeš, mi Galileo mi. Što se ti smeš, pa nije, šta pa nije toliko starije. A ova druga samo s loše... Znači, ponašala, počela se loša ponašala posle 5 mjeseci što sam ja nju odmah ostavio. Ja isto brzo ostavljam odmah. Znači, ja ne dozvoljam da žena meni da se ponaša loše i da mi pokazuje nepoštovanje i to je kraj. Marko kaže da čak i preterujem. Da, on, ti ga... Ako mene ti, na primer, znaš ti ja... Ne javiš mu se ceo dan. On te odblokira. Gledaj, na primer, ja i ti sad... Što ti mene ne javiš ceo dan? Ne znaš me. Što ti mene ne javiš ceo dan? Gledaj, na primer, ja i ti sad. Jebi mi! 100% se jebe s nekim. Sigurno se jebe s nekim. I sad ja kažem, znači ajde se vidimo. I ti kažeš ajde. I ti mene da ispališ. Da kažeš, e vidi, nešto mi iskreno ne mogu. I ja kažem, okej, sve najbolje. Mene mi svaki dečko dostavi. I samo te otpratim i to je to. Odmah toliko, znači ne kažem ja sad nešto da te vređam. A čekaj, jeste u vezi već par mjeseci nešto, neka priča, ušao si neku priču ili ne? Ne, za to u vezi, ajde, to se malo poveća, da kažemo, prag. Dobro, ako ste u vezi, ne mučiš se cijel dan, ne vi, brat. Ako se ne znamo, brat, i ti i ja, i mi se dogovorimo, pritom ja sam sportista, treniram 2 puta dnevno. Razumeš, imam obavez, ono ovo,
počeo sam nešto da sad, znaš, i da čitam, znaš, da ložim u sebe, moje vreme je jako organizovalo i ja sam odgovoran. I sad ti mene da ispališ i ja, brate, s tim se družim, ono ovo, imam, brate, jedan dan slobodan u nedelji. Kao hoćeš, nećeš. I mi se dogovorimo i ti kažeš, jao, pa nešto mi je iskasno, ne mogu, znaš. Ćao. Molim, dobro, osjeću da nešto iskasno. Molim, to se to redko dešava, ali znaš, ono. Ne, ali odmah, brate. Odmah te otpratim, brate. Ili, u kratkom postupku. Odmah, odmah. Ili... I posle plaču, brate. Znaš kako, brate, posle pišu za ovo, ono, ovo. Ne, e, ali ozbiljno, plaču, brate, kao male bebe. Znaš kako ja, plaču, na primjer, imam sad neku tu devojku, brate. Spalim, ono, dva meseca, ja se... Mnogo mi se po tolerancije sad. Nijedna žena nije mogla da me... Dobro, s vremenom može ja se to iskustvo i ja tako dalje. Ja sam svestan. On ima za to, brate, pretko tolerancije. Ja sam tolerantan, ja sam svestan. Ja ne mogu odmah tebi posle mesec dana neke stvari koje mi smetaju kod tebi trebaš loše da ti tražiš da ti to promeniš u nekog koga znaš mesec dana. Ali ako ja tebi pružam ljubav i to i krenemo da ulazimo u neku ozbiljnu vezu, te vreme je onda da stvarno vidiš, to je neki kompromis. To je neki kompromis. Aj pogodi ti, a tko žena, šta su oni u horoskopu? Pa da idemo da pogledamo neki pilot. Znala sam da ćeš pitaš. Čekaj. Blizanac. Devica. Devica? Rak. Meni kažu ribe da sam lav. Dupli lav. Šta si u horoskopu? Si u horoskopu. Pa ribe mi kažu sve, ja to ne pratim. Pa kako? August sam lađi. Kad si u avgustu? Avgust. Ti si lavo. Kažu da sam dupli lav. Ej, ja moram zovem devojku. A ti si devica. Pa dobro, to nisam pogodila. Zovem devojku režija ako ste spremili Street Vision. Da pustite malo da predahnemo. Ajde, obucite se, ja ne mogu... Mi dok ovdje pričamo, oni i brate orgijaju tamo u režiju. Jaš. Orgijaju? Se snimamo i dalje. Ko bro? Evo, sad će režija da pusti. Poštovani gledalci, kao što smo već najavili u našoj emisiji Street Vision Festival, prvi put održan, nadamo se, ne i posljednji, okupit će se najveća imena rap, trap, scene, drill, ne znam ti nema šta sve ima od tih žanrova, više mi ništa nije jasno, ali nadamo se da će mlađa publika uživati u kadrima koje ćemo snimiti, kao intervjuima izvođača, ako naravno budemo uspjeli uhvatimo, pošto ne možete da verujete ko je uporio u backstage-u, niko se ne zna gde ide, gde se nalazi, ko peva, ko rimuje, ko igra, tako da je totalna ludnica, hala se polako puni, pola 11 je do 12 sati. Dobro večer. Do 12 sati kada nastupa Crni Cerak, koji je onako grupa koja je najtraženija u ovom trenutku, tu su Surreal, Fox, Mili, 30 zona. Ćao, brate. Da se ošišaš malo. Kad ćeš da se ošišaš? Molim. Kad ćeš da se ošišaš? Nikad. Zastam. Pozdravite razredno, ajde. Nećemo. Pozdrav, ja želim da pozdravim Janu Simić. Šta je tema po razredu? Čale, ko je Jan Čale? Šta je tema? Šta je tema? Pa koncert je. Pa ti si naš Čale, jebote. Pa da. Jebote, sam ti rekao, brate. Koji ti kurac? Kakav je koncert? Valjao sam samo čisto, brate. Koncert je topina. Topina. E, baš mi je drago. Kako si Crni Cerak? Crni Cerak! Kao što sam rekao malo pre, totalna euforija oko Crnog Ceraka. On je nastupio oko 12 sati do 2. Oni su i posljednja grupa, posljednji izvođači. Za večeras, tako da, eto, vidite koliko ih klinci očekuju. Za koga, koju grupu čekam? Crni Cerak! Tako je, Crni Cerak, samo Crni Cerak, tako da, nadamo se da ćete uživati, poštovani gledalci, čao, zdravo! Poštovani gledalci, uspeli smo da ga navatamo, napravio totalnu euforiju. Mili moj, gde si, brate? Evo, mili moj, grminga koji uvek, brate, nema šta, gazimo. Kakve su ti očekivanja, to jest... kakvi su ti utisci, bože me, sad čovjek? Hvala, brate, posljednje vreme nešto nisam imao koncerata, volim jako koncerte i uvek izdominiram, brate, tako da to je, ja, ono, živim za ovakve momente, nema šta, za ono...
publiku, pevanje, svi su Strava, tako da Street Vision je odradio Strava posao. Čak i preglasno koliko je dobro, brate. Bukvalno, sklonili smo se ovde u štek. Ovaj, nastupo si sa Sukijem i Foxom na Bini, je li to bio dogovor ili ste ovako to neposredno radili? Pa pazi, Suki i ja smo nešto pričali da uradimo te naše stare pesme. Ovaj, mada, kod nas sve to ispadne spontano, razumiš? Tako da, i jeste i nije dogovoren. Kad će neke nove pesme, spotovi, ludila, ono tvoje? Sad će, ima svašta nešto u šteku. Tako da će samo izlaziti, nego ja čekam prave trenutke i u mom životu i tako sve, da bih ovaj, to nešto izbacio, ali ide sad brzo duet s Mini Mercedes, bit će kidan. Ja sam čuo čak neke komentare da si se povukao, pa sam teo da te pitam, ali posle ovoga večeras, će dušmani da plaču, kako ide ovo u pesmi, brate? Uvek, brate, možeš samo jače od ovoga. Znate, kad prolazite kroz neki kraj, pa kaže zona ova, sa mnom su momci 30. zone iz Zagreba. Kako je, ljudi? Kako je dobro, kako ste vi? Brate, vidiš mi po stylingu. Odmah da vas pitam na početku, kako vam se dopada ideja kog festivala, da li prvi put nastupate ovde u Beogradu i kako vas je publika privatila, što bi se reklo? Brate, pa već koji smo put? Pa već smo tu treći, četvrti put. O, mašala. A ono, BG je čak prvi prihvatio 3-0, tako da... Stvarno? Ljubi je brat, Buraz, BG da, je najveći. Da, ali ovo gori, ovo je već malo jače, ovo je već na nivou nekom. Festival, im se dopada, pošto je ovo je prvi, mislim. Što, brat, sve publika nivou, luda. Sve na nivou, Buraz. Publika, jel pevaju? Pevaju. Viću, deru se, 3-0, au! Idemo. Moram vas pitati neka škatlija pitanja. Znam da imaš, da si oženjen ko ja. Ali su bacile ove bruseve ili su bacali neke druge stvari? Ma burazi, da su bacile, vratili bi mi njima, ima da damo drugima za prostor. Na 90 stupi. Samo jedna ruža između njih milion, ubrana. O, milion, između njih bezbroj, brat. Hvala Bogu, isto ko ja. Slušaj, evo, moram da vas pitam, bukvalno evo sad da sam intervjuisao ovu decu ovde, ove klince, bukvalno svi jedva čekaju crni cerak. Da. Šta oni rade, kako... Šta radi oni to? Braća su u gasu, Buraz. Braća su u gasu. Imaju taj vibe, gas, Buraz. Drže to sada. I ponosni smo, Buraz. Čekaj, oni su, su oni trap, rap, drill, šta? Oni su drill, Buraz, ali na balkanski način. Najjača, braća, svake. Radio najavu tamo, kunjem ti se 20-oro klinaca, ja ih pitam koga čekate, kaže crni čerak. Brate, ja sam malo stariji, ali molim te, objasni mi šta vi radi toj omladini, brate, pa su poludili, samo vas čekaju. Ja ne znam, nečem ih solimo, to je sigurno, evo veruj mi, brate, svi me pitaju čime smo ih pomaknitali, ja stvarno ne znam. Možda se osjećaju da su isti ko mi, kapiraš, da smo im blizu, da smo, nemam pojma. Jel imate podršku ove starije garde, Suki, Fox, Mili? Da, pa od početka sve starije kolege i ove tvrđe i ove komercijalnije su nas podržale, tako da stvarno smo ostali u dobrem odnosu. Ako sam dobro razumeo, vi furate drill, je li tako? Pa da, to nam je kao glavni pravac. Drill? Da. Drill? E, ja sam Spiljakovac, vrati, ono, bukvalno tu sam rođen, odrastao, pa smo komšije. Mogu te pitam neka ovako glupa pitanja? Kad ti zadnji put išao u WC, veliko nužno da obaviš? Danas pobodno. Kad si zadnji put konzumirao neke substance? To nije sve da se odgovara, nije za televiziju. Kad si zadnji put slao neke gole slike? Slao, ja to ne šaljem, stvarno. Ne šaljem. Zato što sam poznat i ne smem, svakako. Koliko ti dnevno stigne golih slika? Ne otvaram message requestove, pogotovo od kad sam zauzim. Znam, brate, ja isto. Neću puno da te smara, hvala ti što ti svoje vreme sad pred nastupom. Očekamo da iskidate, brate, i daj malo ove klikce, izvedete vam pravi pot. Daj samo ono s rukom, molim te. We'll be right back.
Ljudi, vi ne znate šta propuštate dok idu ovako neki prilozi, šta Tamara radi s našim gostima. Pogledajte koliko su se približili k njoj. Pogledaj, možeš, evo, gledaj, Tamara, možeš da sad kažeš gledalcima šta si s njima pričala i da nastaviš komunikaciju i posle da nam ljudi objasne kako su se tukli s vanzemaljcima. Naravno. Ja sam za vreme ovog priloga toliko smo razmenili tema, jedno čekam da podelimo sa našim gledalcima. Pričali smo šta su normalne devojke. Muško-ženski, međuljudski odnosi. Tako je. Veoma su zanimljivi sagovornici, moram da vam kažem, tako da družiću se sa vama i privatno, da se zna. Recite mi šta je danas i kako izgleda... Devojka me ostavlja odmah. Kako izgleda normalna devojka? Šta je danas normalna devojka? Normalna devojka kako izgleda? Znači da nije imala mnogo partnera, da je zdrava emotivno i da zna šta želi. Kako to prepoznati, na primjer? Pa jako teško prepoznati, jer su ljudi danas maskirani sa 10 maski, ono, ozbiljni manipulatori. Ko se folira više, muškarci i žene? Čitaju knjige, pa žene se više foliraju, definitivno. U procentima, ako bi računali. Ali... A ti si neki teoretičar kao analitičar? Pa ono, bavim se nekim naučnim činjenicama, volim tako nešto da počitam. Pošto znam engleski, onda čitam nauku koja je napisana na engleskom jeziku. Je to najbolja nauka, na srpskom jako malo ima. Znači na zapadu najbolji. Da, najbolji. To je Borina knjiga. Evo, Dule, izvoli, poklon mene. Tako da, ono, treba prepoznati, treba dati vreme. I ja mislim da je najbolji način da testiraš svoju devojku, da vidiš da li je normalna, da daš slobodu, gled. Kad daš ženi slobodu... Da ne smaraš ništa i to. Tako je, kad daš ženi slobodu, ona sama radi ono što želi i ti vidiš tu, brate, kako... Da, ali šta ako ona... Ako ti nekome braniš, nije to dalo, brate. Ali, brate, šta ako ona može da se promeni i jednostavno ima loše društvo i to, brate, i ona ne zna šta je ispravno? Znači, ja smatram ti njoj moraš kaži šta je ispravno. Ali da je sad ti te... Kako? Pa dobro, ti imaš 26 godina, imam 20. Ali ja nemam za to, brate, i ti nemaš nekoga. Ti si šampion budući, šta imam da ti nam menjaš nekom, brate? Sve ljubi, brate. Brate, ti i ja se družim dok ja život. To ti kažem. E, a znaš te najče? Mi nas pa imamo, brate. Šta god ih pitamo, ja pitam, na primjer, njega ili njega, oni odgovaraju u množini. Pa, to ćemo, idemo vamo, idemo vamo, idemo tamo. Jeste vi? Ićemo slobrimo. E, na šta me zanima, brate? A, nećemo imati istu ribu, nećemo, to nikad, brate, ja to ne volim nikad. Na šta me zanima, jeste vas dvojica se tukli nekad u ringu? Pa, tučemo svaki dan, brate. Svakodnevno. Svakodnevno, brate. U ringu ili ovako? Ne, u stali se tučemo. To. Kad se radi Dule, izvini, udari me Dule. Znači, on inače ne voli da pušta jaki udarice na treningu. I on me prvi put konačno udario jako i on mi kaže, izvini, brate. Ja ne mogu, brate, a ovo je krenaš, znaš kada me jurio sad za meč, znaš da me ugasi, brate, jurio me postali. Juri ga postali, što ću vam obri pičku, šta se vidio? Icko, brate, Icko kaže, Marija, sad ideš, znaš da ga ugasiš, brate. Ja gledam, a on... Njemu uvo, njemu uvo prokravirao, brate, E, šta ti suje to, pošto... Mene u salu svi tuku, brate, ljudi, ja sam takav lik, brate, ne znam šta je, samo to mogu da rešim. Ali ono, ne mogu da udarim čovjeka u salu, brate. Ne možeš ništa. Nešto, ubogujem, brate, i ne mogu, brate. Ne volim. Žao mi, brate. Žao mi, brate. Znaš ti šta sam ja radio njega isprovociran da on mene ima želje da bije na treningu? Brate, znaš šta mi radio van stana, brate? Ja sam gurni su. Ja sam mu pričao da me i devojke pišu da se vidi da sam ja alfa, da on pičkica. Da. On je zvao sve te devojke. Nisu devojke, to on je svat. Mislim, ono, jao, brate. Iz photoshopira, brate, to ga zvuči. Nije to bilo to. Jeste li vi nekada bili sa istom devojkom, a da niste možda znali? Ne, to ne voli. Ne. Znači, to ne znali. A da niste možda znali? Ne, Dule, ne može bude s ribom ako ona bila sa mnom. Ako, na primjer, sad, na primjer... A ne za to emotivno neko. Na primjer, ja sad znam da neka riba top. Dobro. I ja znam da ona, znači, spala svim samo. Samo imala i seks kombinaciju. I on mi ne kaže, brate, me ne boli brin. Ja ne mogu, brate. Ja ne mogu, brate. Ja to ne volim. Bluf, to je mene užasno, brate. A bi ti mogao njegovu devu? O, mislim da bi mogao. Ti mogao? Šta bi ja mogao? A što pričaš kada ja bi mogao? Kako ti znaš da bi ja mogao? Kažemo te možda da kazao. Čekaj, ja nemam ponos. Pusti sad pre devojke bre, alo. To Tamara s njenim mojim teorijama. Stani. Šta je s tom zemaljcima to bilo? Nemoj, brate, nasaćeno se, brate. Znao sam, ne trebam uspomenuti. FBI će nas, brate, napasti. Ja vas bio, šta je bilo to? Pa ništa, brate, mi lutali, brate. Bio sparing, brate, jedan subota. Mi se pobili, ono, verovatno smo imali potres mozga. Ja se sjećam, brate, i on se sjeća isto kroz maglu da smo mi prebili neki vanzemaljci. Mislim, isto to bili jako ružni muškarci ili vanzemaljci? Ili vanzemaljci, brate. Aha. Ali, brate, ne znam. Ali ne znam, ne, on, znaš ti, ono se priča, što ljudi misli da smo nakomani, brate. Neće to pričamo, brate. To je jako neprijatna situacija. A prijatno pričati ribi. A čekaj, koje su boje bili, ne, sprdate se. Zeleni, brate. Zeleni. Bio je Tanjer tu, brate. Tanjer, on je sletio, leteći, brate, sve. Kakav tajer, brate? Letiš taj te rosikati. Ja slikao i on kaže, što slikaš tajer, brate, on kao. I napali nas, brate. Uvukli mu telefon, brate, orim kao. Znaš, vam kao. Brate, vama je top. Ali, vama je baš top. Sad smo posle nakon, brate.
I čekajte, se potučite nekad u grad kada izađete to? Ja nisam. Pa ne, ja sam rekao na poslu. Ja sam radio, na kiosku sam radio 3 godine i tu sam imao svakakve situacije. I tu si radio, kao u ugostiteljstvu i kiosku, dobro? Da. Imam dosta situacija, brate, baš imam dosta tu. Svaka čast, znači, ljudima koji rade u kiosku trebali imaju veće plate. Pogotovo za žene, mislim da žene nekada bile te moćne smene. Ja sam radio od 10 do 6. Znači ja od 10 do 6 radim, posle smene jutrnje na trening, on spavamo i opet na drugi trening. Ali imao sam dosta situacija, znači ja sam radio na Karaburmi, pozdrav za moju braću sa Karaburme. Jako lep kraj, tu su me baš ljudi izgotivili. Što si čmarit, bote Karaburme? Samo nežem bih... Kotež, bre! I Kotež, naravno. Kotež, pozdrav za Karaburme. Ali radio sam tamo i Sašu sam vidio. Za 3 godine, znači ljudi, još me poznaju ljudi. Pa nekad devojka dođe me muva, pa ovaj sazna. Brate, to je bilo napadanje kroz one prozorčiće. Tu sam poznao dosta devojke, brate. Kroz one prozorčiće tukli, brate. E, ja sam imao isto situaciju, na primer, skoro. Šta radiš, brate, nije vidi ovi, brate? Brate, naviko sam... Šta je bilo? Mi smo kući, brate. Nemo, sad ću biti u ipu. Znaš šta je bilo? E, ne, ja ću spričati. A ja ću nešto sebe. Ajde to, pa da završavam, ajde. E, ovako. Ja, brate, trčim na bus. Pošto još uvijek nisam položio za auto, jer ne mogu da se složim sad s sobom da naučim testove. I ovaj, ja vidim da niko ne stoji u redu da plati, nego stoji tu pored. Ja brzo uzeo neki Red Bull i da platim, i ovaj lik mi se, znate, skurči od tih trojica, ja kao, alo bre, šta radiš tu, kako to preko reda bre, tako? I ja sam kažem, izvini, nisam te vidio si u redu, kao i to je to. I ništa, on plati svoje, plati svoje. Međutim, on nastavlja, meni se unosi u facu. Znači, treba se pazi sa kim se suprotstavljamo. I ja ga gledam u oči, rekao, čekaj, sad hoćeš da rešimo taj problem sad onda? Kako? Ako imaš neki problem, reci ga, rešimo odmah. I on tu je već gledao na mrgođenu i on kreće ka meni, ja krenem ka tamo i on meni dalje kao psuje, jebem li ti mater, kao šta ti meni kao će da rešiš problem? I ja šamarčim. Bam. Nisam teo pesnicu, mislio sam ga neću okutirati odmah, jebi ga brate, udario sam ga ovim. Pa sam ga okutirao svakako. I onda sam i ovog drugog krenuo da ga udarim u stomak, međutim on je rekao, brate, ja nemam problem kao. On je, lik je lud, kao ja nemam problem. Onda otišao drugara, ostavili drugara brate tu. Pa dobro, možda nešto pobrkao. Ma, brate, ljudi su bolesti. Znači, treba paziti sa kim ulazim u... Kad si kulturan, oni misle si pička. Znaš šta ti fora? Kad si kulturan, misle si pička. Isto. Dule. Znaš. Aj, peo. Znaš šta je fora? Gledaj, ja na trafici radim i dolazi mi čovjek i uzima mi 2 kole od, znači, litar i pol. I redi za njega. I lik mi vadi, brate, od dinara i 2 u kesici. Jao. Ja kažem, brate, izvini, ne mogu, barem ih složi, brate, ne mogu sad, gledaj koji ljudi čekaju, brate. A neki batica napuca, brate. I kaže, šta ne možeš, kaže, mučno jedno. Rekao, brate, daj, nemoj to da mi radiš sad, rekao, brate, razumeš, a ja sam navikao na ta sranja, razumeš, 3 godine, svako večer neka budala dođe skoro, svako treće, ne svako večer, ne pretjeram. I lik uzima Coca-Colu od liter i po i kroz, onako, šalter i pogodim u grudi. I mi je to toliko iznervira u sekundi, brate. Da, ja sam skrenuo za meč, imao, brate, gladan i ja rekao, sad da ti. I on kao, koga me tri? Ja ovako izlazim, brate, iz trafike i lik, znali su brata. I ja ga udaram, brate, direktom u glavu, bam, i on ovako pada, ima tamo jedan zidić, ovako pada na njega i ja prilazim i u zid, ovako udaram dva puta, a žene vrište. I kaže, nemoj da vrištite, molim vas, doći će policija, brate, šta radim posle, brate. Lik mu palo nesu, brate, i ja ga ovako vučem, brate. Iza trafike ga vučem, brate. De, pričam to sad na televiziji, trebate hapsi, puti, sedi. Brate, vučem ga, brate, i ozim. Predajem se, brate, ja nisam. Laže, brate, laže. Kako niste mi mogu ići da u studiju? Lažemo, Samo gledacima kažemo da su mi dogovorili da ovo ispriča, ovo nije istina. Ovo je sve, brate, ovo je fikcija. Ja sam showman, brate. Ovo je fikcija, ovo je sve show, tako da nemojte da se sekirate ovo što pričali. Ovo je bilo u predstavi, brate. Da, ovo je glumili, brate, ja sam glumio reći. Ili gledao, halucinirao, nebitno šta je. Hvala što ste bili naši gosti. Hvala puno. Očekujemo kad budete napravili velike uspehe da dođete ovde i da se sjetite da ste ovde bili gosti, da smo svi ugostili i onda da dođete sa onim, šta dobijaš onaj... OFC pojas. Pojas. Dođeš s pojasom i kažeš, ovo nije iz Zare. Ne bitno, glupo pojas. Čekaj, aj za kajemo pesma. Nemo, pa ako počnemo da pevamo, dođe. Nemoj, nemoj bre, treba nam ugase. Šta ne si? Idemo na Borin drugi ovaj snimak iz Berlina. Doviđenja, prijatno.